Srbija je na korak od bankarskih sankcija. Šta se može desiti u tom scenariju? Zamislite ovaj scenario. Ponedeljak je ujutro, uzimate telefon, otvarate aplikaciju banke da platite račune i ništa. Vrti se kružić pa izbaci grešku. Mislite da je bug, odlazite do bankomata, a tamo ekran je crn ili piše transakcija odbijena. A onda vam stiže notifikacija sa vesti. Srbiji uvedene finansijske sankcije. Bankarski sistem u blokadi. U tom trenutku dve najveće strane banke u zemlji po nalogu svojih centrala iz inostranstva momentalno spuštaju roletne, isplate su stale, vaše kartice su samo plastika, vaša prva reakcija je verovatno, ma dobro, država garantuje za depozite do 50.000 evra, dobit ću svoje pare kad tad. Hajde da tu iluziju razbijemo matematikom koja će vas držati budnim noćas. Trenutno građani Srbije u bankama čuvaju oko 17,7 milijardi evra. To je vaša štednja. S druge strane, država na svom računu, onom za ne daj Bože, ima oko 5,5 milijardi evra likvidnog keša. Vidite li problem? U ovom scenariju nam fali preko 12 milijardi evra. U normalnim okolnostima država bi pozajmila taj novac s polja, ali setite se, pod sankcijama smo, kreditne linije su presečene, niko nam ne daje ni centa. Onda kažete, imamo devizne rezerve na Narodnoj banci, tu je najveća zamka. Te takozvane bruto rezerve služe da brane kurs dinara. Ako država uzme te milijarde da isplati štediše propalih banaka, ona ostaje bez municije da brani valutu. Šta to znači za vas? Dobili biste svojih do 50.000 evra nazad u dinarima, ali bi dinar istog dana doživeo kolaps. Kurs bi otišao na 200, 300, možda i 500 dinara za evro. Cene u prodavnicama bi se menjale iz sata u sat, imali biste keš u rukama, ali on ne bi vredeo ništa. I to nije najgori deo. Postoji nešto se zove bail-in mehanizam, to je zakonska mogućnost prepisana iz EU, gde banka u slučaju propasti ne čeka državu, već se spasava tako što uzme deo novca svojih štediša. Da, dobro ste čuli, vašim parama krpe svoje gubitke. To se desilo na Kipru, a pravni okvir postoji i kod nas. Bankarski sistem ne počiva na zlatu ni na sefovima, počiva isključivo na poverenju i stabilnoj geopolitici. Onog trenutka kada se to poljulja, ugovori postaju bezvredni papiri. Sistem funkcioniše samo dok ne tražimo svi svoje pare nazad u isto vreme. Sad će botovi i Jorgovnanka da krenu da lupetaju kako su bruto devizne rezerve mnogo veće, ali ne dozvolite da vas navuku da verujete da su rezerve za odbranu kursa isto što i trezor izvršne vlasti. Zato vas pitam, građani Srbije, s obzirom na to šta se sve dešava u svetu i kakve su tenzije oko Narodne banke Srbije, koliko ste sigurni da je sav vaš novac na jednom mestu dobra ideja? Verujete Vučiću, mislite da ne bi žrtvovao vaše pare da spasi sebe od zatvora? Srećna sa time.